Fashion Company predstavlja. Prijatelji projekta. Ceo vreme družili smo se sa našim takmičarkama, međutim konačno je došao i taj trenutak da upoznamo žiri i da čujemo prve ocene. Dakle, žiri će se smenjivati iz epizode u epizodu, ali jedno je sigurno da će Petar Janošević i Marko Nikolić uvek biti stalni članovi žirija. Dakle, Petar Janošević, glavni i odgovorni urednik modnog magazina Harper's Bazaar, kao i Marko Nikolić, vlasnik modne agencije Fox. Ćao svima, sa nekima se poznajem, odnosno videli smo se na castingu. Za one koji ne znaju, ja se zovem Marko Nikolić i šminke sam na 20 godina. I radim kao direktor modne agencije Fox. A sad sve neke ostale detalje ćete vremenu. Družit ćemo se jednom razlom, ja ću s vama biti stanak u cijeloj serijal, pa ćemo se družiti, nadam se i poznati. Dobar dan, ja sam Petar Janošić, glavni odgovorni urednik Harper's Bazaara Srbija. S Markom se znam 20 godina i mi ćemo biti stalni članovi žirija. Ne znam kako će nam se to dopasti, ali to je na vama. Jelena. Ćao, ja sam modni urednik Best Shop magazina i stilista i bit ću sa vama u ovoj epizodi sama. I koleginica Vanja Pantin. Ćao, ja sam Vanja, modni urednik magazina Hello. I drago mi je da sam danas tu jer bih baš da vam uputim neku konstruktivnu kritiku koja će vam, nadam se, pomoći u budućnosti što se tiče vaših outfita i komada garderobe koje ćete koristiti. Ana Maksimović. Ćao, Ana. Bravo. Pa sad treba nešto da kažem o ovom stylingu. Pa nekako, meni tu ima svega. Imaš i majicu sa porukom, I have nothing to wear. To nosim kad nemam što da nosim. E, ja bih dodao tu jednu stvar, I have nothing good to wear za ovu fotografiju. Meni se ne dopada ovaj styling. Što ti kažeš, Marko? Da. Pa nemoj biti tako fini kad si malo prekomentarisao sa mnom. Još sam u šoku. Da, pa dobro, ne. Zajednička je stvar za sve da imate gomilu grešak. Ajde, to ćemo sad kroz serijal da vidimo šta i kako, kome ima pomoć i kome nema. Ali, evo, sa nama su stilisti ovde, one će malo više, u stvari da imaju reči, da im više dozvolimo da pričaju njih dve redom za svaku. Dobre. Dobro, ovo je odevni predmet koji smo ja i Irina danas izvedili iz tog opera. Meni su tvoje stvari bile manje više okej, jer je to neki fazon koji ja privatno volim, pa ne mogu da budem baš objektivna. Pohvalila sam tvoje patike, nažalost su baš mali broj, htjela sam ih. Ali generalno smo izdvojila tu majicu jer smo Irina i ja veliki protivnik bilo čega što šljašti, što imaš šljokice, pa smo malo sa strane. Što se meni tiče, ti si jedan od retkih čije su se stvari meni baš dopale. Tako da, opet kažem, to je neki moj stil. Sada vidimo šta će Irina da kaže. Znači, manje više se nama svideo tvoj kofer, to jest sadržaj kofera. To smo izvukli, totalno ne ide uz tebe. Mislim da ja ne volim šljokice, stvarno. I nema veze s ostalim stvarima koje smo našli. Bacite u kant. Da, ozbiljno. To je sledeće. Da, Lofinger ostavite, a to bacite. Ana Parčetić. Ćao. Ćao. Evo i na vas je došao red. Meni je ovo zob divljine, styling. Dosta vas je životinja napalo. Imate i leoparda, nisam siguran je li ovo... Tigar je. Da, da, imate. Kad bi nešto odstranili, ja barem mislim, recimo čarape,
To je prihvatljivo i da skinete bele lak s noktiju. Marko je na danu drugom. Jesmo dan na danu. Dan posle nesreće. Pa nemam pojma, meni je sve ovo previše. Oni su na sve druge kandidatkinje, ako si, ajde kažem, najavangardnije. Vidjet ćemo kako će dalje ići za sada, onako nazivam šta bi ti htjela, ali sad ćemo da vidimo da li ćemo izvući. Evo stilistkinje su nama, svoj predmet. Svoj predmet nađi. Ti si juče meni bila favorit kad si se pojavila, u smislu da si mi najviše odskočila, što je meni jako bitno. I mislim da jeste poprilično haotično sve što staviš na sebe kada se stavi u jednu celinu, ali to je ono što ja volim, na primjer, londonski neki šik koji ja lično volim je prisutan tu i mislim da ideš u dobrom smeru, da možeš da se onako baš izdvojiš. Hvala. Meni se sviđa što ti imaš neki svoj fazon, to za razliku od većine ostalih devojaka. Znate šta je super? Što ćete uvek biti primećen. Na ulici bi bilo gde da se pojavi. I to je nešto, to je koncept. Da. Čak i kad je pogrešan. Dobro, hvala. Ozbiljno. Je li se jedno u koju? Da, da, da. Jedno u koju, bitno da se ratosimo. Iste budućim se. Da. Dragana Marović. Ćao, pa ti si druga osoba od ove na slici, mislim, primetna je ta koloracija drugačija. Pa prvog dana styling koji ja sada gledam, koji si imala ovde, je korektan. Ali ti si jedna devojka iz mase i ništa tu, ja ne vidim da tebe tu interesuje moda. Od blogerke se očekuje ipak da bude malo upečatljivija i originalnija. Styling drugog dana je isto što i prvog, samo smo vezali košulju oko struka. I ništa. Tu je neka javnja, ništa ja ne vidim. Tu. Da se to desi, ja ne vidim. Ova devojka voli modu, no. Ova devojka je neka devojka koja se tako pristojno vodi. Da, mislim da ja ne bih sad da dužim, ali to je to onako najsigurnije, najneispirativnije. Može da biraš svoj komad, pa da vidimo šta su. Ne, mi nismo znali šta da odaberemo tu u stvari, sve je bilo nekako obično, da. Da. I onda je bilo neobično, pa ovo ne treba da odaberemo. Pa ne, samo mi je ta šara, pepito i cveće malo previše. Hvala. Da, lambadu i Irena joj presuđuje. Irena joj presuđuje. Katarina Neš. Dobro večer svima. Dobro večer. Prvog dana si nosila crnu kožnu jaknu, kožnu suknju i leggings i crne kožne čizme i torbu i cvetni džemper i mnogo nakita i sve to. Sve i varijanta, to sam tako obukla pa kao nešto sam razbila tom nekom cvetom i nisam sva u crnom. I to je, vidim da voliš da nosiš nešto što je eko koža ili koža. Pa ništa, mislim, to mi je onako, nemam komentar. Ni dobro, ni loš. Dobro, tvoj predmet. Moj predmet je krzneni prstuk. Sećamo se. Sećamo. Mi smo u svakom koferu, ja sam sigurna, našle neku životinju. Mislim, ja volim animal print, ali samo u retkim slučajima, kad je baš dobro urađen. Mnogo ga je teško kombinovati. Meni se, na primjer, ne sviđa što ima sad na tim rukavima isto animal print. Iznutra. Iznutra, da. Da, svuda je baš svuda. Uz tu majicu koja... Ne, tvoje rukavima od sakoa. To je zmija neka, to je ono, ona bikava. Bacite li to kartu? Čim spati. Nakurajte. Nakurajte. Uska kanta, ali staće, to su veštački materijali. Hvala vam. Zorica Dukovski. Mi sad gledamo prvo sliku dolazaka. Da. Imaš jednu tašnu koja možda nema baš nikakve veze sa sportsko nečim što imaš na sebi. Ovo bi trebalo da bude neka kao da liči na neku Selin klasičnu i piše Selin. Da li je Selin original? Ja sam, naravno da nije, zato što nemam novca za to.
mislim, većina ljudi ovde. Ja sam ih kupila zato što je mat crna, zato što je velika, ja volim velike torbe. Nikada nemojte uzimati fake stvari koje podsjećaju na original, jer takvu istu torbu možete da kupite u nekoj drugoj radnji po istoj ceni, da nije fake, a da je taj brand. Koji jeste. Znači, irelevantno je što piše tu Celine, ako nije Celine, no. I vidi se. Vi ste sada u tom stylingu za dan dva, imate gol stomak, to je nedopustivo, potpuno da imate gol stomak. I obuća je neadekvatna čitavom tom outfitu. Na castingu kad si bila, pričala si o tome da u stvari te ne želiš opterećivati brendovima i da voliš da ti šiješ i praviš stvari itd. I kod mene je to bilo užasno interesantno. Alo, Vanja i Rena su izdvojile čuveno već kad smo sada... Već smo imali unutra još stvari, ne potrebamo što ne otvori, to ja bih samo da kažem. Meni je taj styling odnosno juče bolji, u smislu da se nešto desilo. Ja volim gol stomak, jer sam neki prisilica te neke kulture i muzike, R&B koja eto, to nešto promoviše. I meni je taj styling ok minus cipele. Samo imam problem što, evo ovde, konstantno ponavljaš kako je bela majica tebi super, da. A mi smo, na primjer, ovde spakovali jednu majicu isto sa natpisom, jer meni mislim da je. Da, to sam našla nešto jeftino, dopala mi se boja, mislim crvena, pošto volim crvenu boju. Ali za sve imaš argument nekako, mm-hmm. A opet sve govori suprotno što smo mi našli, pa mi samo onda ovo, evo možda otvoriš to. I patike, jer one za noti, šta da, je? Da, patike, imala si i za noti, i svi torbu, i šal si čak imala sa Barberi Pintom. Što je Marko rekao da si na castingu napomenula ti nisu bitni brendovi, a mi smo, na primjer, danas u tom koferu našli sve suprotno. Naravno, mislim, pa nam, ja sam htjela da kažem, nije mi bitno da to bude original, jer prosto većini ljudi je stvarno bitno da to bude original 100% i mnogi kupe. Lepo je vidjeti sve te filmirane stvari, možda na nekim ljudima u inostranstvu, ovdje malo neukusno pričati o tome. I mislim da postoje mnogo lepše patike od ovih koje ne podsjećaju na Zanotti patike i koje bi kao blogerka trebala da izabereš sljedeći put. Eto, to je neki moj stav. Samo eto, da apelujem na devojčice da nikako ne nose. Nije poenta da li je to fake ili nije. Poenta je da si ti to izabrala zbog natpisa ili zbog šare, a nama pričaš da ti se svidjela boja majice. Yes. Postoji milion crvenih majici. To je samo moj stav. Ja zamislim u svojoj glavi kako to treba da ide. I ja idem, nema, i onda lepo, ili ima, ali mi ne stoji kako ja želim. Ja želim da meni haljina bude savršena. Ovo se zadrži na tome da praviš stvari. Da praviš stvari i... Jer si uvrlo vremena. Pa sam onda i pa kuže, ja bih sve ako može. Ne, ali s jedne strane imaš da sve te kao, kažem fake, nije bitno da su fake podsjećaj na to, a s druge strane si kreativna i šiješ i taj top se meni jako sviđa, tako da mislim da bi onda definitivno trebalo se okreneš toj svoje kreativnoj strani i da obataviš potpuno. Ja bih vrlo rado to povolila i stvarno uživam u tom i zbog toga sam se između ostalog i prijavila i drago mi je da ste me zapazili. Dobro, zato smo svi tu da... Samo da se ne uvrediš kad neko se želi ti... Ne, tamo posla, ja sam samo htjela kažem, nisam se uvredila, ja sam tamo rekla, ako je bilo što ste vidjeli, to ste rekli. Normalno, viš, ja sam ukla, vidi napolju ladno, rekao da se ja obučem da se ne razbolim. Pa da, i njoj je hladno, vidiš, ali ona ipak, eto, svakaj čas. Tele je da onako ostavio ti se verovatno, tako da to je najbitnije kada ste ovdje kada se snimate. Tako da svakom trenutku moraš da se izdvojiš iz mase, to je jedino bitno. Ono juče je bilo potpuno nešto kako bih ja vidjela preko puta u školi devojke na malom odmoru. Tako da eto čisto to, stvarno želim da ti dam, da ti pomognem. Eto, to je to. Jovana Peri, izvim samo, odavno uživaš. Pa imam pojma, mislim, kao i do sad sa problemom devojka sa kojom se priča. Mislim, ne znam, ja ne razumijem jedan Natašan uz sve ovo, ali okej, ajde, vidjet ćemo. Ali to je spaja i nespojivo. Znači, prvi styling, prvi dan sa drugim danom nema veze. To se, ja bih to rekao, od pola i do pola. Znači, ta suknja, u sve dužno poštovanje, nikako nije za vas. Dobro. I to ne možete da nosite, to treba da spalite.
ne da me odbacite, nego da spalim. U sve dužno poštovanje. Ja to žalim da je stilistkinje, jel komet? Jel ima da ima? Jel imaš komet ili je to ovo na njoj? Ima, da, i ovaj, da. A to je iz iste edicije. Mi smo se dvomile da li da ti nađemo komad u koferu ili možda sam videla vaše slike danas da se baš za tu suknju predarimo umjesto da smo ti donele to. Slobodno, ne moraš tako da te plaši održiš. Generalno, kako si ti Rena nas lepo rekla, kako ona misli da bude vlogerka sa ovim džemperom, tako? Pa da, totalno je običan za po kući, mislim, nema ništa zanimljivo. Ništa zanimljivo i ta te suknja čini mnogo starijom i teckastijom, što ti nikako nisi. Promenila si frizuru, to je super, jer ravna kosa do ovde, onako monotona baš ima da deluje, pogotovo crna. Dobre. Mi smo i snimali to. Pa bacite! Suknju ne molite, morate ostati u njoj. Katarina Veljković. Ćao. Ćao. Prvi dan, isto tako, devojka iz kraja, stigla, fina neka majčica i nešto, a onda, sutradan, to je danas, to je Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Vi ste se pretvorili iz crnog i sivog i svedenog, stigli ste u mrežaste čarape, hot pants, čipkane, to izvinite, da, nisu mrežaste, nego su čipkane, pa taj mantilić, pa ta bluza, pa imate i tetovažu koja se vidi, pa lančić oko vrata sa kristalom koji mislim da nije kristal, pa sve to ne nikako. Šta je tvoja razlika? Ali smo se dvoumile da izvojimo čarape ove kuhaljenice. Da. Pazi, da imaš neku svetlu teksas košulju, crni mantil do kolena, ja bih ti oprostila čarape i da to si krenula negde ono predveče, ne toku dana. Ovako mi to sve nikako ne ide. Još jednu stvar ja moram da dodam, te čarape su skroz cool da vas stilizuje Karinu Reutfeld. Snježana Šućur. Ćao. Vaše drugarice su imale džunglu u koferu u animal printu, a vas su napale te zvere iz njihovih kofera. Zaista. Prvi styling, prvi dan, mi ide više od vas. To što sa kožom juče, da, to je skroz cool. Užasno ste mi pozitivni na ovoj fotografiji, ako vas juče nisam videla. Torba, apsolutno kada zalutala tvoj kofer. I juče mi se sviđa kako si bila obučena, to sam ti već rekla juče na snimku, mislim. Moram priznati da se meni i danas sviđa, ja volim to. Opet kažem ja, zato što ljudi generalno imaju drugačije poglede na modu. Pa meni isto da, torbica se nikako nije svidjela i ne sviđa mi se cipele. Pa nima. A ovo ostalo mi je nekako zanimljivo, mislim, tvoj je fazon drugačije, malo je ono, hip-hop, R&B. I to je borba da vam. A to je borba. Ali to je bez sebice. Nina Perić, sveća. Dobro večer. Ćao. Ovaj prvi dan je mnogo bolje nego dana, ali u toj kombinaciji to mi je simpatično sve, tako, izneli ste to nekako s tom kapom. A šta je podale? Ova majica. Da, to smo nešto izabrali na kolega ovu majicu, nismo znali tačno. Mogu nešto da kažem. Ova majica je veoma iznošena, stara je jedno 4, možda čak i 5 godina. Ponela sam je čisto po hotelu, za spavanje ili tako nešto, veoma mi je drago. Da bacim ovo sad. Da. Pa, draga ti je, baci. Dobro, ne ove ti iznošene, pa. Nije ništa iznošeno što je staro 4 ili 5 godine, iznošeno ono što ima, što je staro više nego što vi imate godina. Da i ne vidi se da je ovo nešto iznošeno. Da. Marija Pribić, svi čak i da ja to zove. Zdravo. Ćao. Ćao, Marija. Što vezujete košem? Nije jedin. Šta tome, ne, znam, pa zato i pitan, šta je motiv, vidjeli ste, Tom se tako nosi, nosi banj party, na primjer, ili vega, pa ste imali, to ste kopirali, pa kao to je cool, ili nosi ne znam ko, izvini, neko od zvezda, ili hoću time nešto da prikrijem. Zašto se vezuje košulja? Pa meni se dopada jednostavno. Dobro. Pogotovo ti crveni jaki. Ta ogrlica nema mesta u tom stylingu za mene, apsolutno. Ovo mi je okej, safe varijant.
Ja bih stavio neku drugu kapu, mislim, intenzivniju. Da nosim, a ne, monohromatski ste mnogo u tome, a hteli ste efekat neki da postavite. Ovi u to, opet, izneli ste. Ako ćete se baviti modom, morate da budete prilično hrabri. Svi ste nekako užasno uplašeni, ne, uopšte nemam ideju zbog čega neće niko prebiti. Ali u smislu da kao, okej, ja stojim iza toga što sam to obukla i znam zašto sam obukla. A ovako je sve safe, onako kao obukla sam se, kao neću da zeznem pa ne bude ovako, a onda na kraju nosiš nikakav utisak. A došli ste da budete neko ko treba da bude uzor ostalim devojkama kako se obuku ili šta da bude. Animal print. To možeš slobodno baciš, meni s tvoje stanje danas je okej. Mogla si da slobodno raskopčaš malo jakno, da zavrneš rukave, da napraviš neki nešto. Ne, ali nikada ne bih povezao nju i tu košulju u 12 života. Znači da vas vidim tako i da mi neko kaže izaberi ovo i daj nekome od ovih devojaka, vi ne biste bili sigurno ta osoba. Ali svaka ima po neki taj detalj, a ne pokrivaš povezati. Pa šta se tu desi? To se nešto desi. Bacite to. Bacite to. Evo, to je ništa, ustale smo, otišle smo na doručak, imali smo vremena da se spremimo, obavili smo fotkanje i imali smo iznenađenje to sa fashion žirijem. Danas je bilo zanimljivo, mislim da smo se sve mnogo više združile nego juče, upoznale i to mi se veoma dopada. Bilo je jako naporan dan, ali i zanimljivo. Razmišljala sam šta nove u modi i upoznavala sam se malo bolje sa devojkama, pričala smo o tome kakav stil koja posjeduje, malo smo se bolje upoznali, ja da, držala sam im i časove kineskog, pošto im je to bilo zanimljivo. Uglavnom sam slagala sam se sa svima njima, sve što su rekli za svaku devojku i tako, ja sam zadovoljna. Smatram da smo se takođe nekako i upustile i ne vidim konkurenciju, znači možda ono postoji, ja nisam primetila, tamo se još više dopada. Kad smo videli Zoricinu torbu, misli smo da ona ispada. O, ja ispada neki debil koji ne ume se obuče i tako dalje. I još plus je ispalo da sam se ja uvredila na komentar, pa da sam bila na Zoricinom mestu, bolje bi mi bilo da su mi skritikovali kao što i nju jesu, nego da sam ispala jer oni su stručni u tome i trebalo bi da poslušam njihov savjet. Koliko sam ja razumela, oni su meni rekli da ja treba da nosim isključivo stvari koje ja šijem i krojim. Pa iskreno je bilo mi malo smešno, zato što ona uporno tvrdila kako ne nosi te stvari sa tako tim markama, ove markerane te stvari koje su fake. Ali njena torba je bila prepuna tih stvari i ona je uporno se trudila da se objasni kako ona to ne nosi. Tako da svima je bilo, ja mislim, malo smiješno. Da ja nisam sama njih pitala jeste vi vidjeli tamo u mom koferu neke stvari koje sam ja sama šila, oni ih ne bi ni spomenuli. I onda kad sam ih pitala koje su to stvari, oni nisu ni mogli to da prepoznaju, što shvatam kao kompliment, ovako skromno. Iskreno ne znam, sigurno sam u sebi u pitanju svoj stylinga, zato što imam neki svoj stil i kad vidim neku stvar, ako se odlučim za nju, znam tačno šta mi pristaje, šta bi nosila, šta ne. I opet kažem stvari ukusa, da im se nije sve svidelo, ja bih i prihvatila neke njihove kritike, ali bi se i dalje držala svog načina oblačenja. Malo pre sam rekao da bi da pokrenem peticiju da se pincete kupuju isključivo uz dozvolu beauty eksperta. I da se zabrani masovna zloupotreba pincete. To je ono što vi kao budući trendseteri mora da znate. A devojke će između ostalog birati jedan od ta četiri luka u Harper's Bazaaru plus ovaj nude. Evo mog luka, Eli stavi u pitanju i mislim da će super da mi se uklopi ova intenzivna plava na moj ten, pošto sam to mnogo puta. Da znate za ono pravilo trojke? Ne? Da. Ne? Da. Da. Ne. Dopada mi se što moram snem roze senku. Jednostavno sebe ne vidim s kakvom senkom. Ne izlazim bez šminke, skoro nikada.
Stvarno. Baš mi je drago. Bilo je veoma zanimljivo i meni lično je dao dosta korisnih savjeta. Prijatelji projekta.